Beka, šta vas interesuje? Znači, danas kad pogledam i u odnosu na ono vreme koje je prošlo za nama, moramo svi da kažemo da više ona priča ne važi, da moramo da uskočimo u poslednji vagon ili voz. Srbija je danas već lokomotiva koja vuče za sobom ceo region. I mi možemo zaista da budemo ponosni i da se pohvalimo svima da smo uspeli za ovih par godina da potpuno... 3, 4, 5, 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
Da ponovimo, da. Da. Ok, ne, ja sam više hoće da budu glasniji od mene, mi smo sa juga, glasniji kod nas nema. Prema tome Srbija, nekada je bila priča politička, sećate se svi, moramo da uskočimo u poslednji vagon da bi mi nekako došli do Evrope. Ja mislim da je danas Srbija lokomotiva koja vuče ceo region za sobom. I zaista za ovih 3-4 godine poslednjih urađeno je ogromno. Stvoreni su uslovi, fantastični ekonomski razvoj i nije uopšte čudo što danas nas ne zaobilaze, nego naprotiv dolaze najveće kompanije iz Evrope i sveta, jer vide Srbiju kao stabilnu, kvalitetnu državu i vide naš narod i naše ljude kao vredne, radne i sposobne. To su naši ljudi dokazali, ko hoće su od Australije do Amerike, Nemačke. Ja sam ceo svijet obišao, razgovarao sa mnogim kolegama svojim koji vode fabrike i svi su prezadovoljni tamo gde rade Srbi naši. I ovaj forum danas ima isto za cilj da to ojača, pokrene i da potvrdi samo ono što se kod nas dešava. I mene raduje da ono što sam uvek govorio još pre 15-20 godina, znači ja i moja braća i sestra počeli smo sa osnivanjem prve privatne kompanije, to je manje više poznato, pre punih 5 decenija. Tako da, ako računamo to kako u Jugoslaviji, tadašnjoj i u Sovjetskom savezu, i kad pogledate danas, još uvek nemamo dovoljno taj razvoj koji je neophodan nama, a to je da svaka kuća srpska postane fabrika u kojoj će raditi tri generacije. To je takozvana ta mala privreda, gde treba da rade i deca, i unuci, i supruge, i snahe, i naši roditelji, svi zajedno. To je u Italiji prirodno, u Nemačkoj, Belgiji, gde god odete. To isto i mi ovde kod nas razvijamo, ne ide ništa brzo, ali ide i kreće se, to je najvažnije. I ja polažem veliku nadu u srpsku poljoprivredu. To je srpska najveća fabrika bez krova, koja može godišnje da proizvodi milijarde evra voća i povrća i organske zdrave hrane koju može da izvozi, tako da to je šansa za Srbiju ogromna. Zato Srbija jeste danas lokomotiva. Ja sam zainteresovan za sve ono što treba da pokrene razvoj naše zemlje. Izgradnju jeftinih stanova i agroindustriju, sve ono što može da pomogne Srbiji. Ja želim da svoje iskustvo 100-godišnje, znači ja imam 64 godine, radim već 50 godina, a svi znaju da ko se bavi krupnim biznisom i velikim biznisom da najmanje radi u dve smene. Znači to je 100 godina. Sa 100 godina svojih iskustva spreman sam sa svim svojim prijateljima iz sveta da sve što možemo učinimo i da pomognemo razvoju naše Srbije. Hvala. Hvala vam ljudi, živeli, nek nam je srećan ovaj forum i da sve bude odlično. A ipak ćemo ove naše susede sa našom lokomotivom zakačiti sve te vagone. Od Prištine, Tirane, Skoplja, Zagreba, Sarajeva, da ne zaboravim, imali još neko? Ma rekao sam Skoplje. Svi ćemo zajedno u evropsku porodicu.